Dobro veče, veliki pozdrav. Imam pitanje za doktora Miroljuba. Šta misli o donaciji spermatozoida u Pragu? U Pragu? U Pragu. Ili generalno o donaciji, šta mislite? Malo banke i... Pa koja je svrha toga? Koja je svrha toga? Svrha toga je da neka žena koja ne može da... Da nađe pravog? Koja ne može da nađe pravog muža i koja neće da ima muža, dobro, ima dete. Tako? Tako je. Znači da ti na jedan veštački način izvršiš oplodnju njene jajne ćelije i da ona ostane u drugom stanju i da dete odrasta bez oca. Da li je dobro da dete odrasta bez oca? Nije. Nije. Da li je dobro da se donira sperma za te buzdovanke na zapadu koje neće da imaju muža, a da imaju dete? Naša jaka genetika. Ako ti daš njoj, ti doniraš i ona rodi i u tom goveđem sistemu vrednosti će da stasava jedan mali satanista, koji će sutra da bude veći satanista, koji će sutra da vozi F-16 da bombarduje Srbiju. Bam, bam, bam. Je li tako? Pa evo ja postavljam samo pitanja, ti izvuci... Ako nju, razumeš, ti ako hoćeš da imaš dete, treba da stvoriš ambijent gde će to dete da odraste. Ne može svaka budala da ima decu po Bibliji. Po goveđim evropskim zakonima može svako da ima decu. Razumeš? Pod svakakim uslovima. Znači, po Bibliji može dete da ima samo neko ko je sposoban da ima decu. A ambijent za dete je prirodni ambijent, da su tu roditelji. Sa dobrim bračnim ugovorom ti sprečiš iživljavanje roditelja. Znači, bračni ugovor. Muž mora da izdržava ženu do kraja života. Kraj priče. To može da se prekine samo pod jednim uslovom. Ako žena učini preljubu. Kao što Isus kaže. Međutim, kad se kaže preljuba, pod tim se podrazumevaju dve stvari. Fizička i duhovna preljuba. Nije samo preljuba, ona našla nekog buzdovana i išla s njim da se mrka. Mnogo gora preljuba, kao što piše u Bibliji, kaže Bog, nemojte da se kurvate sa lažnim bogovima, sa demonima. Mnogo gora preljuba je kad žena postane vračara, kad se bavi okultizmom. A pogledaj ti, na primjer, u ovim goveđim medijima. Imaš rubrika Super žena. Super žena. I tu se, to bi bolje bilo da se zove super veštice ili super kurva ili tako nešto. Super žena. I tu se objašnjava koji horoskopski znak se uklapa sa ovim, i razumeš onda koje su poze, razumeš, ne znam, znaš kak je bljuvotina, brate, super žena. E, to je preljuba u duhovnom smislu, to je veštičarenje, kurvarstvo. Znači, za takve stvari, da se žena mrka sa tamo nekim buzdovanom i da se bavi vrađbinama, znači da je veštica, a danas ćeš, ajde vidimo, napravimo statistiku koliko danas žena ne prati horoskop. Ajde vidimo, napravimo statistiku. Koliko žena ne gleda u šolju? Koliko žena kad im pređe crna mačka preko puta, ja, mora tri koraka nazad, pa jedan levo, jedan desno, razumiješ? Ajde vidimo. Znači, ti sa dobrim zakonima napriš jaku porodicu. Znači, bato je, se ženiš. Imaš obavezu, izdržavaš tu ženu do kraja života. A ti dobro razmisli da ćeš da oženiš. Da li iz dobre familije, da li ovo, da li ovo, da li... Ako se bavi kurvarstvom ili veštičarenjem, ide pod mač ta žena. I onda ti možeš da... Razumeš, možeš ti tako da se od nje ratosiljaš. Ali ako se ona ne bavi kurvarstvom, ako se ona ne bavi veštičarenjem, ti moraš nju da izdržavaš do kraja života. Kraj priče. Kraj priče. Jesu deca tvoje pod tvojom kontrolom, tvoje starateljstvo. I ti odlučuješ koliko će ta deca da budu sa tom majkom. Okej, ali moraš da izdržaš. I ne samo to da moraš da izdržaš, nego moraš da je obezbediš zajednicu. Ne možeš ti nju da staviš tamo u neki bunker da ona živi i da je donosiš kokeru da jede. Ne, bato. Mora da ima zajednicu da bude tu sa decom, sa familijom, sa, razumeš, da bude deo porodice. Ona može da ćuti, da ne priča puno i ba, ba, ba i ovo. I ti sa dobrim zakonima napriš jaku porodicu, da se stvori ambijent, a ovo ti doniraš spermu tamo nekim ludačama, vešticama, koje će da uzmu, da rode dete i posle da ga prinesu na žrtvu Sotoni. Dete sa tvojom spermom. Tvoje dete.
na određen način tvoje dete. Ti nisi imao odnos sa njom, ali si donirao svoje seme. I to dete nosi tvoju genetiku. Pola genetike je tvoje. I ti doniraš tamo nekoj buzdovanki, razumeš, koja neće da se uda. Neću ja da živim na selo. Živi onda u Beču, brate, pa propadni. Crkni. Živi tamo, idi u Minhen tamo, pa čuje babe za 800 evra mesečno. Razumeš? Crkni, brate, kad si izabrala da budeš. Znači, hoću da ja da imam svoj dinar. Mene moja majka učila. Moraš da imaš svoj dinar, da te sutra muž ne ostavi, pa da ostaneš na ulici. Tako majke uče svoje ćerke. Onda radi za gazdu. Nećeš radiš za muža, radi za gazdu. Za nekog muškarca ćeš morati da radiš. A da ti imaš svoj privatan biznis, to ne može. To da žena ima privatan biznis, to ne može.